pozdrav i sve dobro, došli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo, kao što bi Sane rekao, ili ti ga Sane, Araha, da, ja u igricu zovem Araha, ne znam zbog čega, ali eto, zovem je Araha, tako da i sedoci, skupio sa hrabrosti da snimim ponovo ovu igricu, to jest da nastavimo tamo gde smo stali, pošto je ovo horror igrica, da i sedoci, tako da, idemo da kliknemo ovo da uđemo u sam gameplay, okej. Okay. Contino je jao i kad čujem još ovu muziku i ovo. Dosta komentara je mi i senoci stiglo da nastavim sa ovom igricom, ovom horror igricom. Naravno, nastavljam. Skupio sam, kažem vam, hrabrosti. Inače, sada je 12 sati uveče, 12 i nešto, doma nije tačno 12, 12 i nešto je. I senoci, sam sam kod kuće. Da, sam sam kod kuće, tako da još horror igrica, ovo je... Znači, već sad sam se naježio, senoci, već sad sam se naježio, vidjet ćemo kakvi ćemo biti, brate bili, i nastavljamo tačno tamo, brate. Inače, meni, senoci, osvjetljenje mi bije sa obe strane, ja bukvalno jedva vidim ovde. Vi vidite bolje nego ja, okej, da, na F imamo ovo svetlo ovde, okej, koje će nam valjda pomoći, i ja sad ne znam ni gde treba da idem, niti šta treba da radim. Valjda ću da pogodim, okej, da li možemo ovdje da prođemo, ne možemo, pa da, očigledno. Očigledno, uvek ne može da se prolazi, tako. Gledaj, da idemo, možda idemo ovamo, a? Jao, brate, mili. Ohoho, dobar den. I jao. Aha, ne plašim se, brate, ne plašim se. Okej, ajde, otvori vrata. Otvori vrata. Opa. Buu. Bući, bući, buu. Okej. Okej, oho, ček, što sam vidio ovde? Nešto sam mogao da... Aha, okej, ovo. Okej, šta je ovo? Dobro, ajde, čao, doviđenja, prijatno. Brati, ja moram da zatvorim ova vrata, ja se plašim. Zatvorite se! Neće zatvore vrata. Šta bi? Šta bi na polju? Puć! Nema nikog. Okej, polako. Vladane, ne plaši se, jel tako? Ovo je zaključeno. Evo, ovo, boga mi nije zaključeno. Jao, okej, imam i ovo. Dobro, dokument. Jaj, sad treba mi da uzem ovdje, uopšte ja nemam pojma. Možda otvorimo oko ove fioke, ne možemo, a? Okej, evo ga kompjuter, ovakav sam ja nekada kompjuter imao. Da. Oh, braće mila. Okej. Dobro, nema ništa ovdje. Gdje si devojčice, te što me plašiš? Deci mi... Ovo je lupilo nešto sad. Oho. Koje tu se vrata otvaraju? E čekaj, sam ja bio tamo. Pravo. A? Joj, brate, naježio sam se. Aaaa! Dakle, ova krv ovde, šta je ovo? Aaaa, ne. E. Brate, koliko sam se naježio? Aaaa. E, jedi gore, e, gde si? E, nemoj da me plašiš, molim te. Ček, nemoj da mi skočiš. Oho. Čekaj, imamo ovo. Ovo, brate. Ovo, novine. Okej. Možda otvore ova vrata. Ne može, dobro, još bolje. Još bolje! Ija, ne seri da moramo ovdje. Ija. Možemo ovdje. Ne možemo, zaključeno. Molim? E, mogu te zumbiram? Devojčice? Eno je tamo! I? E, zaključano ovdje, pa da. Devojčice, nemoj slučajno da si došao kam... Aria, why do you keep running away? Gdje si otišla? Okej. Zaključano. Moramo da je ona išla. Joj, devojčice. A šta ti se desilo, brate? Ja sam zaboravio. Ja želim samo da ti pomognem. Aaaa! Muska, neka se čuje. Okej. Hej, šta je pri ovo? Gle, neko je bug. Prolazim kod teksturu. Aaaa, usro sam se! Da, moram sam se vraćam nazad. Jaaaj, devojčice, lažljivice, zašto si morala da budeš tu kad si znala što si mu dala?
Otvorila se vrata. Oho. Dobro je. Nema nikog. Hej. Mora se razderati ovako i senacu pošto sam plašio. Ok, ovdje nema nikog. Ajde, zatvori se, molim te. Ajde, brže se zatvori. Jebem ti vrata. Ok, game save. I nemoj ovdje. Zatvorila se ova vrata. A sam se naježio, brate. Dakle, ja sam se usro. Usro sam se ozbiljno. WTF, brate. Ko se smeje sa to? A? A što mi zatvarate vrata? Joj, samo nemoj ovdje nešto da mi iskoči. Okej, okay, ili ima nekog ovdje? Nema nikog, ali neko će se pojaviti sigurno. Okej. Okay. A smešno ti, pičko jedna, a? Pa dođi, ajde ti da se nađeš na moje mjesto, ja tebi, tebi da se smijem. A, ne bi ti bilo sve jedno. Ne bi ti bilo sve jedno, prijatelju, ne, ne. A kako sam muški glas se čuje? A, evo te, počeo sam da balavim, čoveč. Kako se muški glas čuje, a žena mi juri? I have to kill them all before I can start the ritual. A? Hej! Evo ga čovjek ovdje! Jel ga vidite? Mogu da uđem? Prijatelju! Ej! Si dobar ti, mislim, do... I šta radi ovo sa ljudima? Hej! Jao! Okej. Okay. Jao, ima dve strane. Aaaa! Šta je? Aaaa! Ne seri, beka, beka, ne smis okrenem! Beži pre putalo jedna, ajde skači! Gde je? Gde je? Aaaa! Uuu, jor se savija, dole idite ka meni! Gdje beka, gdje beka? Joj, zaključeno, joj, evo ga! Okej! Pobegao sam negdje! U neku ventilaciju! Ne vidim ništa! Okej. Smirilo se. Nema muzike. Mogu da prođem ovdje. Ovdje nemam gdje. Nemo sad ovdje da mi skoči. Okej. Okej. Ja ne znam i gdje sam. Brate mili, gdje ja idem ovo? Gdje sam sad došao ovo? I jao... Okej. Ovdje trebamo valjda idemo. Samo da neko mi ne dođe. A, brate, kako sam se usro? Okej, evo ga lift. Ajde, požuri, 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 stiskaj, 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 zatvaraj se, zatvaraj se. Chapter 2 je ovo sada. I šta? Evo ga, onaj slušao za neko da su spavao na početku. Evo ga. Braćo moja mila. Braćo. To je onaj su spavao kad sam, dakle smo prošli pored njega onaj. Što radi u onoj kućici. Okej, okay, game save. Okej. Okay. I senovci, ja ću ovdje zaustavim klip. Da, ne mogu više, usrao sam se. Brate, bili zajebana igrica dosta. Znači, kako izlet onaj čovjek sa nožem. Čovječe, probao me, a ne znam kako sam sad živ. Kako sam uopšte ovdje, a da, ja sam muškarac, bre. Ne, sam žena. Ja ne znam šta sam sad ovo. Okej, okay, ništa, senoci, ovdje ću završiti klip. Hvala svima, eto, stigli smo do chaptera 2. To je, stignemo sad chapter 2. Chapter 1 smo bili završili, eto sam chapter broj 2. Znači igrat ćemo po chapteru, znači po chapteru ćemo igrati ovako, to jest snimat ću po chapteru, tako da, sjednici,
to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, sub i kom. A mi se i senoci vidimo u sljedećem gameplayu. Nadam se da vam se svidio ovaj gameplay. Izvini ako sam se ja uplašio kad sam se zdrao. Ja se stvarno izvinjavam. Tako da šta da se radi, usrao sam se, priznajem, usrao sam se. Tako da se vidimo u sljedećem gameplayu. Veliki, veliki pozdrav!